الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka salavat i salam na Božijeg poslanika Muhammeda, na njegovu časnu porodicu, ashabi i sve koji sebe podobro do sudnjega dana. Amin. Allahumma amin. Ja sam za noćas htio da podelim sa vama jedno kazivanje jednog od poznatih učenjaka Šama, tačnije Damaska. U pitanju je šejh po imenu Hasan al-Mejdani, rahimahullahu ta'ala. Ovaj šejh nam prenosi jedan vrlo interesantan događaj iz kojega se nada moćemo svi mi izvući jako korisnu pouku. Kaže šejh, dok sam se vraćao iz džamije prije iftara, bio je ramazanski dan, naiđe i susretne me jedan siromah. Od ljudi koji su obično navraćali na moje drsove, kako one kod kuće, tako i one u džamiji. I čovjek mi priđe jako toplim pozdrav, posela mi se sa mnom i zakune me Allahom. Tako ti Allaha šejh, dođi da iftariš kod mene. Ja stao, kaže, u čudu. Čovjek me zakljao Allahom da dođem i iftarim kod njega. Pa ja pokušam da se izvučem, vidim ga o kakvom je halu, kažem, ali brate, moja me porodica čeka, kaže, tako ti Allaha zakozam te da kaže, meni bi, kaže, bilo veliko zadovoljstvo da dođeš. Ja krenem za čovjekom ka njegovome domu za koji ne znam ni gdje, niti znam gdje ova čovjek živi i u kakvom halu živi. Došli smo do jedne, do spratnice, trospratnice, na čijem je vrhu na ravni bila njegova kuća, tačnije stan koji je bio više nalik na jednu kolibu. Do njegovog stana se išlo samo putem jednih drvenih merdevina za koje sam se plašio da mogu sa njih past i da se izlomim. I dok sam se ja, kaže, peo usto stepenište, čovjek je sam od sreće topio se dok sam ja bio njegovom društvu. Stigli smo, kaže, do toga stana i on meni kaže, šejh, ovo je moj kutak ovdje. Totalno zadovoljno. Sa ove strane izlazi sunce i ogrije mi, kaže, moj stan, a s ove druge strane, kaže, zalazi sunce, pa vidim, kaže, sunce tokom cijeloga dana. Ovdje, šejh, kaže, na ovome mjestu ja stanem i učim Kur'an posle sabah namazi i prije akšama, a tamo, kaže, na onome prozoru, moja hanuma, Allah Đelešanu da je podari džennet, kako mi je dobra, stane i dobi Allah Azza wa Jalla za mene. I kaže, dok on meni to priča, ja jedva pratim korak gdje gasim. I uđemo mi unutra, kad on kaže ženi, došao mi je šejh, kaže Hasan Mejdani, spremi iftar. I slušam, kaže, njihov govor, kaže, kako da spremi iftar? Pa ja imam, kaže, samo pasu, ništa drugo nema. Da si mi bar, kaže, nešto javio ranije pa da kupimo, a i da jesi, kaže, za pola sata, kad imam, kaže, nema što spremiti. Ne mogu za pola sata ništa spremiti. Ja čujem njihov govor i on dolazi, kaže, kod mene, ponovo nasmijan. I kaže, Allah da te nagradi, kaže, da ćemo iftariti zajedno, kaže mu, ja, slušaj, ja ću iftariti sa tom, ali pod određenim uslovom. Kao prvo, hoću da iftarim samo pasulj i krompir, ništa više. A to što, sa čime ću se ja omrsit, kaže, imam ja svoje hurme, imam svoju vodu, kaže, sa tim ću se omrsit i ja imam običaj. Kada se iftarim, da dobim Allaha azza wa jalla nakon iftara i ostane, kaže, da se ta hurma malo razradi jedno pola sata kod mene i proučim, kaže, moje svakodnevne zikre, svaki dan učim zikre i kaže, hoću da me pola sata ostaviš, mi je, kaže, dogovoreno, kaže, ja ću to postupiti. Mi se iftarimo i ono će da mi isprati, ispraća me, čovjek se topi. Topi se, gledamo kako me halu živi. Toliko tijesno, dakle, samo sobica i tamo mala kuhinjica, ništa više nema. Ali toliko zahvalan Allahu azza wa jalla na tome što ima i što sam mu ja bio gost, da mi je omilio život. Omilio mi je život. Ne prođe, kaže, dugo nekoliko dana, posle toga nas zove na iftar poznati trgovac. Vlasnik jednog lanca tih trgovačkih radnja. Odemo kod njega, među zvanicama je bilo, kaže, mnogo uglednih ljudi, učenjaka i tako dalje. I kada smo jeli i pili, čega sve nije imalo? Kaže, tamo je jedan vinograd koliko oko možeš da vidiš. A pored njega bazeni, tamo, kaže, svezani atovi, konji raznovrsni, koji su bili sigurno, kaže, jako skupocije. Čovjek od meraka na tome ranču da boravi i on, kad smo izlazili, primakne se pored mene i kaže, šejh, da ti se, kaže, malo pojadao. Nikako živim.
Moja žena mi je toliko, kaže, neposlušna da ti ne mogu opisati. Djeca, kaže, radim samo da bi njima udovoljio, kaže, svom snagom, kaže, ne mili mi se, kaže, što imam. Ne mili mi se ovo što mi je dato. Toliko mi je, kaže, nagrdio život od njegove kuće do moga auta, da sam rekao, Allahu dragi, šta je ovo? Čovjek me ispratio sa tim riječima u suzama i seo sam u svome autu i pogledao ka Allahu azrađe, pogledao ka nebu i uputio dovu, Allahu dragi, samo sa tvojim imenom u istinu bogatstva imam. Samo sa tvojim imenom bogatstva imam. Kada ti čovjeka učiniš zadovoljnim sa onim što mu je dato, taj je čovjek bogat. Molim te, Gospodaru, da me učiniš od onih koji su zadovoljni sa onim što mi je dato. Zato ja, braćo, dovim za sve nas, a nas Allah dželle šanu učini zadovoljnim sa onim što nam je dato, u istinu ćemo biti bogati. To je poruka koju je šejh Hasan el-Mejdai hteo da nam prenese i molim Allah dželle šanu da nam ukabuli mjesec Ramazan i učini nas od onih sa kojima je on zadovoljan. Eto, ja bih samo htio jednu radosnu vijest da prenesem sa vama. Vi znate, prošle godine mi smo imali akciju sakupljanja priloga za hadž, pa smo krenuli sa ambicioznom idejom da jednog od naših džematlija pošaljemo na hadž i hvala Allahu azzeveđer, poslali smo dvojicu. Dakle, Allah dželešanu je bukvalno to dijelo naše primio i sam ga uvećao. E, ove godine se nešto tako dalo isto primijetiti. Javlja se čovjek, kaže, hoću da pošaljem čovjeka na hadž. Imaš ti kožu, kaže, imam tog i tog čovjeka. I kaže, hoću da obznaniš da je taj čovjek pozvan gost kod Allaha subhanahu wa ta'ala u Bejtel Mesđidu Haramu ove godine, inša Allah. To je naš brat Sinan Muratović, da ga Allah azze wa jalla obrade džennetom i primi njegov hađ mukabala, da ti Allah subhanahu wa ta'ala kabuli. Jedina briga koju sada ja